Dragi narode, evo nas ponovo u Fadilinoj kuhinji. Danas pripremamo, hajde vas prvo pitam kako ste, šta radite, jeste li dobro? Eto, svima vam selam i pozdrav, da mi pojedemo. Danas pripremamo, pravimo jedno nešto slatko. Ovo nema recepta, znači ja pravim na svoj pamet. U mene slabo ti recepti, onaj, ja tu ne... Ja poslum kako ja odoka napravim i eto, uzgurum kažu stari žene od prilike. Danas pravimo kajmak baklavu. Ima obična baklava, ima svakakva. Ja pravim kajmak baklavu. Pravila sam par puta, eto, bila je dobra, pa eto, hajde. Nisam odlučio, skoro pravila ima možda i godina. Pravila sam neku drugu, a ovakvu nisam. Ima više možda od godine. Eto. Sad ću vama da kažem šta sve u ovoj ideji. Od prilike, znači nema recepta. Šta god staviš, dobro je došlo. Evo stavit ćemo 4 kašike šećera sitnog. Ako hoće, neko se piše recept, ako neće. I stavit ćemo 3 jaja. Hoćemo sklon da nas ne smeta. E, agdu ćemo, evo pogledajte, oprala sam limun i isijekla u agdu. Evo. Sad ćemo istresti kilu šećera. Ne mora baš biti kila, ali eto, haj moje kila. Što više kladu, to bolje. Evo ćemo salt 1 litar vode. Imam bokal koji uzima pola litra vodi. Evo znači 1. Dva. E, to je to. E, istrišćemo pola paketića vanilije šećera. Samo pola paketića, pošto je vanilija jaka, neko ne voli aromu vanilije, znači samo malo, eto da. E, tu je tu. I stavit ćemo da se kuha. Da mi u našu alfu naložimo. I da više s njom nemamo ništa do pečenja pite. E, tako. E. Sad ćemo, znači, umutava jaja i šećer. Sporo, ovo je malo brže.
ovo smo mutili jedno, daj 10 minuta, eto. Sad ćemo istresti pecivo, jedno znači pecivo. I nalčemo dvije šolje ulja, znači dvije šolje kafeni što se pije kahva iz njiha, ne oni veliki. To je sve od prilike, od oka što rekle stare žene. Evo to sad ide kajmak. Evo, stavit ćemo tri kašike domaćih, znači kajmaka. Dobro, tri kašike. E sad ćemo pijen jedno, dvi, tri minute. To. Eto, sad smo juhu od prilike napravili u obliku tefsije, da je lakše slagati. Da ne zaslažemo onako ono, hajde, na četvero. Sad ćemo tefsiju pouljiti. Ovdje imamo smjesu petit keks, znači, evo ovu pakovanju. Otprilike, evo ovo pakovanje, malo pakovanje, petit keks, evo, i ne treba baš pola kile oraha, malo manje od pola kile oraha, znači tu se metni i strese se jedan
tu sam. Znači, pakovanje 100 grama susa. Mi ćemo sad izmiješati. I samo ćemo staviti malko, otprilike ko jednu kašiku šećera. Malo, jer pošto ima agda, da ne bude preslatko, ali eto da ide malo i među juhke. Može ko hoće ubaciti grožđica. Onaj, može se ubaciti, može, šta god ko hoće, može suhi šljiva, može, eto, hurmi, šta ko hoće, ali eto, ja ne mećim ovu. E, sad ćemo mi ovo početi polako slagati. Znači, prvo se posipa s ovom smjesom orasi i ovaj, pa se onda poljeva. Eto, znači ovo je kajmak, ulje, troje jaja, pecivo. Vidite još kamermanu, kad ti ja donesem baklavi, će za prste poližiš. I zduljiš u drvo. Snimimo jedan video. Kako se rekne, ono uživo što se govori. Olive. Ja. Live. Ja. I jedemo baklavu. Aj nek sam progovorio, ljudi pitaće se što šutim. Znaš, kad oni pričam, onda slabije snimam, ne obraćam toliko pažnju na ovaj ekran. A nekad kažu što kamerman šuti. Pa neka, jest. Ali im je, kaže, prijatnije kad pričaš. Pa neko opet napiše, oni, pusti Fadilo, nek priča. Šta se ti navio. Zato snimamo kako kad, nekad pričam, nekad ne pričam. To je jablo, kako kad, hajde. Sad će neko rijet. Šta Fadila radi, ono nije ni slišan na bakovanu.
posvojim. Ja napravim ovako čisto, kako sam ovako napravila, pojedimo. Dobro, ti si naglasila, ti praviš po svom, da nije posvom, to... Po svom, ja pravim po svom. To nije ona, recimo, tradicionalna baklava, to je... To je to nešto... Na tvoj način baklava. Na moj način, ja. Ne, ovo sam ja jednom gledala... Davno, davno. Nije baš tako, imao 10 godina. Kako žena pravi, bio jedan sobet, ja sam tu otprilike, nisam je pitala, ali sam gledala. Sjedla ja kod kuni i ona ovako pravi. I kad mi je iznijela, nakon drugi dan, donijela ona meni. Hajde, kaže, sjedla si, ona je pravila sam baklavu. Hajde, probu. I ja sam, Boga mi, pravila, pšiš, koliko sam puta, bila je prava. Moraš ti složiti po dvije juke, ne moraš ti svaku onaj posipat. Kad vidiš da imaš, vidiš kaj... To je slobodna volja. Ha? To je slobodna volja, rekao. Ma ja, kako ti hoćeš, sebi složiš. Neko nema puno oraha. Zatrefi se malo oraha. Eto, kako hoćeš, složiš i... Uglavnom, nju ak da... dotjera u red. Ne treba samo metat puno oraha, oni deknem keksa, jer keks onaj suh. Puno upije možda. Puno popije i ostane suha, onako je to, manje pakovanje. Evo ovo pakovanje. Sad ćemo ono zadnji od ozgur. To je ono što se podvraća. Što ozgur sve za maski. Kako se ono zove to? Duvak. Duvak. Je. To je duvak. I moramo na tihoj vatri peći. Sad ćemo je isjeći. Ja sjećem po svom, neko sjeće onako, neko sjeće onako. Ja sjećem po svom. Ja sam mislio da se to sjeće kad se napravi. Mislim, kad se izvadi. Znači, ne mora se... Ne mreš je sugu sjeći kad se ispeče. Ja. Nisam to znao, vidiš. Eto, znaj. A kad budeš nekad pravio... može smijat. Nikad čovjek u životu ne zna šta ga čeka. Ima i to mjesto. O, pa nikad ne reci nikad. Možda ostvarim restoran, tradicionalna ovak, jela. Ja tamo Sarkovac. Nešto tu nije tvoje. Tam priroda. Imao tamo mušterije.
Pa jest priroda sad, ali sad kad auto put i ono neće više biti ozdol kad se digne ona prašina. Neće biti prašina i kad prođe auto put. A blizu mi je to sve. Ma kad je? To će drugom da narod hoda iz stranih zemalja, dragi Jasmira. Valjda će. Hajde, bit će kako bude. Evo vidite, izrezana baklava. Na baklavo, ovo se zve ovak... Pa eto, baklava. Nije baš original, ali... sad ćemo i malo pouguljiti ozgovor. Nije ovako, kad radiš onaj, nije nešto, rekao bi, vredno. A bogam kad se jede, prava je bila. Prava bude. E sad, tu će biti ovo, jao. Sam čuje da ti ne izgori i bit će dobro. Neće, moram peđati u ovoj peći. Samo nek ne bude crna i bit će dobra. Svejedno se te baklave nikad ne mere puno pojesti od jedna. Ja, baklava je baklava. Nije ono originalno, u mene malo seljačka baklava. Ima kila šećera, tako da... Pa ja. Bit će slatka baš. Pa zato se ne šećeri puno unutra, eto moraš baš malo među juške. Šećera ubasa u rasima. Eto da vidimo sad koliko je ovo. Na 250. E, tak pećemo je znači na 250. E sad koliko ćemo vremena peći? Možda jedno, malo više od pola sata. No. Baš tako, jedno drvo i to je tu. Narode, evo, baklava je gotova. E, sad ćemo i zalt abdu. Evo. Izlučimo pola agdi sad, a pola ćemo za jedno 5-6 minuta. Eto ga. Tako pa ćemo onda kasnije upiti, samo to. To je to, pola izlijemo, znači pola ćemo za jedno desetak minuta dok ovu onaj popije, pa ćemo onda doizlit i onda nosimo je na hlađenje. Kad se ohladi, na jedenje. I eto onaj. To je to. Eto, prijatno, čao. Prikazat ćemo mi kad budemo jednu izljevali na kraju i tu ćemo prikazat ono, aha, da vidi, aha, da onaj... Ajde, nemoj vikat čao, nije još čao. Moram vam tamo pozdraviti svoje gledalce. Dobro, dobro. Onaj, eto, dok samo malo stane jedno 10 minuta pa ćemo onda jednu izlit i vidit ćete sve kako će tu bit. I ide na hlađenje i eto. Neco. Ja. Evo, baklava je na završetku. Evo sad ćemo doizliti još ovaj sastav, znači ono je otišlo. I to moraš onaj postepeno da ne bude, ako izliješ sve na jednu uč. Nije baš, ali eto, hajde. Eto. To je to. Ja sad je to to znači. To je to, narode dragi. Bujrum fadili na baklavu. Ali sutra, ona mora moja prenoćit. To ona mora i večeras. To se ohladi. Pa eto. Ćao. Pozdrav svima i selami. Ostavite mi svi u zdravlju i veselju do idućeg videa. Nešćemo drugu praviti.